Petorom mladih stručnjaka sa pravnog, ekonomskog, elektronskog i fakulteta zaštite na radu mogu da računaju na posao u jugoistoku. Ko će od 30 stipendista Fonda za mlade talente Republike Srbije imati više sreće, pokazat će znanje, a ne visok prosek ocena, tvrdi direktor Igor Novaković. Mi očekujemo da oni svi obave stručnu praksu u privrednom društvu jugoistok. A po prirodnom odlivu, ćemo sagledati, pošto nama kadrovsku politiku utvrđuje vlada Republike Srbije, po prirodnom odlivu ćemo utvrđivati gde ćemo i na koji način ćemo povećavati, odnosno poboljšavati strukturu zaposlenih ljudima koji su stipendisti Fonda za mlade talente. U Srbiji je bez posla 220.000 mladih. Najviše ih je na jugu Srbije i potreba za njihovim zapošljavanjem je veća jer želimo da sprečimo njihov odlazak iz zemlje ili u Beograda, rekao je u Nišu državni sekretar u Ministarstvu omladine i sporta Nenad Borovčanin. On je apelovao svim privrednicima da zaposle mlade jer su oni energija koja je neophodna Srbiji. Osnovali smo centar za dalje napređenje njihove karijere, odnosno vođenje njihove karijere, i ovo je jedan od najboljih načina da vrednujemo rezultate mladih ljudi, jer ako mladi ljudi koji su odlični đaci ili koji imaju visoku prosečnu ocenu studiranja, kao što je to slučaj sa ovom grupom gde je najmanja prosečna ocena 9.50, zaista ako oni nemaju šansu da se zaposle, ako oni ne dobiju tu priliku, onda mi šaljemo jednu zaista lošu poruku svim mladim ljudima i negujemo neke druge vrednosti. Izabrani kandidati će da bi došli do posla morati da prođu dvomesečnu radionicu u jugoistoku. Većina njih priželjkuje posao u državnoj firmi u kojoj radi blizu 3000 radnika različitog profila obrazovanja. Moje očekivanje od radionice su da naučimo nešto novo, da proširimo neka svoja znanja i veštine koje u suštini su nam date samo kroz formalno obrazovanje, što nam omogućava fond kroz različite radionice. Ne znam koliko ste upoznati sa tim. Sa druge strane, velika je prilika to što možemo da ovde radimo, da budemo na praksi ovde i kasnije da dobijemo priliku za zaposlenje. Svakako znači, bilo koje iskustvo je vrlo bitno u svakom daljem koraku naše karijere. Svi znamo da zapošljavanje u jugoistoku je uglavnom preko veze ili političke veze, a ovo je za mlade i dobre ljude koji imaju dobar prosek sa fakulteta da mogu da dobiju, da kažemo, neku nadu, da nadu da se zaposle. Kako kaže državni sekretar, iz budžeta Republike Srbije za niške talente izdvojeno 30 miliona dinara. Kada su u pitanju radionice koje je realizovao Fond za mlade talente, najviše ih je održano u unutrašnjosti zemlje, a najmanje u Beogradu, istakao je direktor fonda Miloš Radosavljević.